To je značajno što dolaskom tih svetskih kompanija za nas znači da možemo da otvorimo nova radna mesta, da dovedemo nove tehnologije rada u Srbiju, da imamo nove investicije. To je osnov ne za našu kompaniju, to je osnov i za našu zemlju kako u buduće i kojim pravcem treba da ide. Ja ovde posebno hoću da se zahvalim gospodinu Tom Ridžu, predsedniku i vlasniku kompanije Ridge Global, koji će sve učiniti da nas poveže sa vodećim svetskim kompanijama. To kažem zato što je danas vrlo bitno da neko predstavi ko je Delta. Nažalost, percepcija Delti naše zemlje nije dobra u svetu. I kad se pomene Srbija, teško se odlučuju svetske kompanije da dođu. Uz pomoć gospodina Ridža, ja mislim da ćemo mi približiti našu kompaniju, a ja slobodno mogu da kažem i Srbiju, gde ćemo lakše doći i dovesti te svetske kompanije ne u Srbiju, u regionu.